Pa veoma su značajne zato što obrađujemo razne socijalne probleme. Evo, kroz ovu predstavu smo obradili problem narkomanije i mislim da je jako upečatljivo i za vršnjake i za starije što dotičemo ovakve teme. Prošle godine smo radili i predstavu na temu diskriminacije, ove godine narkomanije i mislim da to stvarno utiče na svest ljudi. Šta je bio tvoj povod da se uključiš u ovakve aktivnosti i postaneš edukator upravo na ove važne teme? Moj povod? Pa ja volim da se bavim glumom i onda sam hteo da kroz glumu otvorim oči ljudima, da vide kakve probleme imamo kroz ovakve kratke forum predstave. I reci mi, kakav je tvoj utisak posle predstave? Koliko mladi ljudi prihvate, da kažemo, da ovu vrstu edukacije? Pa, koliko ljudi pogleda sve, toliko i prihvati stvarno. I dolaze nam deca i na razne radionice i fotografske i stvarno je odziv veliki.